poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije i ovoga jutra pijemo ja bar prvu, a nadam se i vi, jutarnju kafu i pričom bavimo se raznim temama i aktuelnim dešavanjima. Kao što ste navikli na samom početku, ja ću vam pročitati koje su maksimalne dnevne temperature danas u sljedećim gradovima. Danas toplije nego juče, u Subotici 11, Novom Sadu 12, Beograd 3, Kragujevac, Loznica 13, Užice 12, Niš 11, Negotin i dalje najtopliji sa maksimalnom dnevnom temperaturom u 14 stepeni, Sjenica 5, Vranje 8, Priština 8 stepeni. U subotu pretežno oblačno, u većem delu hladnije, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Posle podne na severozapadu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima kiša će preći u sneg, u stvaranje snežnog pokrivača. Eto, čuli ste kako nas vreme očekuje do kraja današnjeg, ali i narednih dana. Sada je pravo vreme da prelistamo dnevnu štampu. Naslovna strana Kurira izgleda ovako. Dr. Vojislav Šešelj tvrdi da će se ubiti pred kamerama i, kako Kurir kaže, ovo je jedna drama u najavi. Vojislav Šešelj je zapretio, ubiću se pred kamerama ako me opet vrate u Hag. On kaže da to ne bi uradio kao Praljak, već polako i na tenane kako bi ih mučio. To je danas izjavio dr. Vojislav Šešelj. Zatim Kristijanu Goluboviću sud odbio zahtev. On ostaje u zatvoru do 2020. godine. Zatim Kurir piše o igri na sreću. Time se nećemo danas mnogo baviti. Bavit ćemo se time kako da sami poboljšamo kvalitet našeg života i da budemo srećni i bez igara na sreću, ukoliko je to danas u Srbiji moguće. Čestitamo svim zvezdašima, čestitamo naravno i svim onima koji su doprineli da se nebo otvori, kako piše Kurir, zvezdino proleće u Evropi. Pretpostavljam da su Delije i tekako srećne. Evo vidite, ovako je izgledalo slavlje nakon završetka utakmice sa Kelnom. Ja sam juče bila u jednom lokalu i tamo su svi muškarci navijali, a mogu vam reći isto tako i žene. Da. To su bile sportske vesti, a mi nastavljamo dalje sa prelistavanjem dnevne štampe. Ovako izgleda naslovna strana dnevnog lista Blic. Blic otkriva ko su Trumpovi ključni ljudi sa Balkana. Zatim, novogodišnji paketići koštali slobode Mirkovića. Mirković je dobio godinu dana zatvora. On je izjavio da je ovo jedna politička presuda. Naravno, i Blic piše da je Keln pao na Marakani, zvezdin san ostvaren posle 25 godina. Zatim, bunt protiv bahate direktorke, radnici pošte skupili pare za suspendovane. Mira Petrović i njen partijski šef Krkobabić su na naslovnoj strani Blica. Mali Stefan pobedio tumor, eto, to je jedna lepa vest ovoga jutra pred sam kraj radne nedelje. Dakle, o tome danas možete čitati u Blicu. Ja često kažem da nam mnogo fali tih afirmativnih tekstova koji će nam ipak na neki način probuditi volju za nekim boljim životom i gde ćemo shvatiti da postoje neke stvari na koje možda i ne možemo da utičemo, ali koje svakako možemo na neki način da pokušamo da sprečimo. Blic istražuje nove akcize. Juče je o tome pričao moj gost da će kafa poskupeti od januara. Eto, to su novosti danas u dnevnom listu Blica. Kada već rekoh danas, evo da vam pokažem i kratko kako izgleda naslovna strana dnevnog lista danas. Evo o čemu piše dnevni list danas. Naime, bivši policajci Milan Dumanović i Mladen Trbović, protiv kojih država trenutno vodi sudski postupak za odavanje službene tajne, oni tvrde za danas, bi je organizovala tajno snimanje u Potočarima. Više o tome nešto na strani broj 7 u dnevnom listu danas. Eto, to su bili, ukratko da ne ponavljamo, naslove koji se nalaze na svim naslovnim stranama. Naravno, također se radi i o pobedi Crvene zvezde. Tako da, eto, to su naslovi koji su obeležili današnji dan. Poštovani gledalci, meni će se uskoro u studiju pridružiti, na moje veliko zadovoljstvo, gospodin Balša Božović, predsjednik gradskog odbora u Beogradu Demokratske stranke. Sa njim ćemo pričati o aktuelnim dešavanjima. Sledi kratak promo, pa nastavljamo dalje.
Poštovani gledalci, kao što sam već najavila, meni se u studiju pridružio gospodin Balša Božović, narodni poslanik i predsednik gradskog odbora Demokratske stranke u Beogradu, a broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-265-0485 ukoliko želite možda da postavite neko pitanje. Ali pre svega, gospodine Božoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. Kako ste? Pa dobro. Dobro. Evo, ja nekako sve pitam u interesu građana u ovoj emisiji, pa će tako biti i ovoga puta, ne pravimo nikakav izuzetak. Pričala sam i sa gospodinom Vukom Jeremićem i sa gospodinom Milošem Ivanovićem iz Demokratske stranke Srbije i sve sam ih pitala isto, pa eto, i vas. Ko je danas opozicija u Srbiji? Da li postoji lažna opozicija? I da li postoji opozicija koja je u dogovoru sa vlasti? Dakle, postoji opozicija koja je spremna da, ukoliko postoji samo jedan građanin kome su ugrožena prava, budućnost, sigurnost, posao, na svaki način život, staje iza tog čoveka, ne boji se, ne bojkotuje nikakve izbore, već zaista ne okreće leđa, nego se zaista trudi da na svaki mogući način mu pomogne i ohrabri ga i reprezentuje njegove interese. Ukoliko je danas situacija u Srbiji da su građani poniženi, da nemaju većina njih od čega da živi, dakle, ne smemo okretati leđa, bez obzira što su nefer uslovi, bez obzira što je situacija takva u Srbiji da danas jedino Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić imaju prava da budu na nacionalnim medijima, da koriste državne resurse zarad kupovine i pobede na izborima. Mislim da je obaveza svake prave opozicije da i pored svega toga trči pod takvim nefer uslovima, jer mi nismo ovde zbog sebe i nismo da bi sutra došli na vlast, već da bi prezentovali građane koji su nezadovoljni, poniženi i osramoćeni u posljednjih 5 godina. Dobro, gospodine Božoviću, kada govorite o poniženju i nezadovoljstvu, zar ne mislite da je mnogo veće poniženje za građane da sve ovo što se dešava u ovih 5 opština, mislim na Mionicu, na Negotin, na Pećince, zar to nije mnogo veće poniženje? Jeste, to je veliko poniženje za građane, ne samo u tih 5 opština. A zašto onda učestvujete u tom poniženju? U svim opštinama i gradovima širom Srbije, tako i u pokrajini, tako i u glavnom gradu, učestvujemo zato što nemamo prava da okrećemo glavu kada je njima teško. Ne može da bude teško nama. Ovo je posao koji je takav kakav je i nije, verujte mi, vrlo lako da sada, nakon ove emisije, idem u Skupštinu kada će mi isključivati mikrofon svakog puta kada ću pitati nešto što ih boli, a što je u interesu građana, zato što ja to radim za građane. Demokratska stranka to radi za građane i svako iz opozicije nema nikakvog prava da ima bilo kakav izgovor da bi okrenuo leđa građanima. Ne želimo da ostavimo nikog samog. Da li će tim građanima biti bolje ako oni budu videli da smo se mi povukli iz toga, da budemo pored njih i da ih podržimo i ohrabrimo u nameri da ostvare svoja prava. Da, ako mogu da primetim, u ovom izlaganju indirektno optužujete gospodina Jeremića, u nekim izjavama ste to uradili i vrlo direktno, zar ne? Ne, juče sam imao samo jedan tweet, nisam nikoga direktno, imao sam jedan tweet od kojeg su napravili, vidim, u naslovnim stranama današnjih tabloida, čak nekih, a i nekih dnevnih novina. Mislim da je reakcija bila takva s razlogom, iz prostog razloga što sam zaista smatrao da ako je neko učestvovao u izbornim radnjama i pokušavao da prikupi potpise, igrom slučaja nije uspeo da to uradi, onda jednostavno nije fair da dan uoči zaključenja liste se proglasi bojkot izbora. To je možda moglo da se uradi mesec, dva ranije, ali u svakom slučaju sam očekivao da će takođe ti opozicioni delovi političke scene pozvati svoje birače i reći: u redu, mi nismo uspeli da skupimo potpise ili nemamo organizaciju u tim opštinama, hajde da podržimo onog koji je tu u ime opozicije, da jednostavno da bi zaštitili građane i da pozovu i svoje birače i ohrabre te ljude koji su veoma hrabri i u Pećincima, gde idem sutra, i u ostalim opštinama, koji i u Negotinu i Mionici, gde se zaista i Kostolcu dešava to da je mnogo trebalo da se ti građani oslobode, da
zaista se ohrabre da na neki način učestvuju u političkom životu. Mi možemo da se isključimo iz političkog života, ali fair izbora će biti tek onda kada se smeni ova vlast. Dobro, upravo ste rekli da učestvujete u izborima koji nisu fair. Pravnik ste po struci, ako se ne varam. Jeste, da. Ovo su jedni nezakonski izbori. Ne, oni jesu zakonski, oni jesu legalni, oni su po zakonu. Dobro, ne bih se da složila s vama. Pa ne, oni jesu raspisani po zakonu. Za sada je sve legalno, ne znači da su legitimni u nekoliko slučajeva. Ne znači da su fair i demokratski, ali ne znači da nisu legalni. Legalni su, ali to ne znači uvek da je nešto fair i demokratski. Ali ono što je za nas važno jeste da i pod tim nefer uslovima smo mi pobedili Miloševića 2000. godine. Isto tako, nismo imali frekvencije, nismo imali medije, nismo imali podršku državnih institucija koje su vrlo svesno stale na stranu jednog predsjedničkog kandidata. Znate kako, mi smo tada rekli građanima, mi ćemo da trčimo i pod ovakvim uslovima, jer nemamo prava da se povlačimo pred onim što je vaša budućnost i vaš interes. A ja ne znam, li ste obavešteni da, recimo, Narodna stranka u Pećincima ima svoje dva odbornika? Obzirom na to da ste rekli da njima nije imao ko da potpiše listu. Dva odbornika, pa nisam siguran kako mogu da imaju dva odbornika s obzirom da su nastali pre mjesec dana. Nastali su pre mjesec, da, tako, nastali su pre mjesec dana, onda su se ljudi priključili njihovoj stranci. Aha, znači imaju odbornike mimo izbora. To je također sada stvar koja, pa onda mi nije jasno zbog čega nisu učestvovali na tim izborima, ako već pristaju. Pa verovatno zato što su nezakoniti. Ali, ne, oni jesu zakoniti, ali čudi me da imaju odbornike koji nisu podneli ostavku i u redu je da odbornici budu na svojim funkcijama, a nije u redu da učestvuju na izborima. To mi je malo prema građanima nefer, a zaista opet nemam ništa protiv toga da je neko došao i rekao, znate šta, evo, Demokratska stranka je spremna, odvažila se na taj potez i hajde da glasamo svi u tim opštinama za njih. Mislim da je samo ovo stvar iz koje će jako teško te stranke ili pokreti da izađu kada su u pitanju beogradski izbori. I ne bih voleo da se na ovaj način obeshrabre, a i obeshrabruju se, i građani u Beogradu, s obzirom da su izbori za 3 mjeseca. Kada kažete nema fair uslova tamo, pa šta mislite, da će ih biti u Beogradu? Pa neće ih biti. Ali to znači da ćete bojkotovati izbore u Beogradu. Pa to je loše. To je loše zato što ćete... To upravo Aleksandar Vučić želi, da produži svoju vladavinu, a da se ne pomuči. Dakle, hoću da vam kažem da je za nas veoma važno da ohrabrimo građane, da ovo je protiv njih, ovaj režim je protiv njih, nije to protiv nas. Oni su protiv nas zato što smo mi za građane, zato što mi želimo da ih zaštitimo u tome. Mi nismo ovdje uopšte bitni i važni. Mi smo kao politička stranka deo političkog sistema koji nije demokratski, nažalost, a bit će tek kada oni odu sa vlasti. A zašto ne želite da budete deo ujedinjene opozicije? Kako ne želimo? Želimo. Želite? To. Jeste li napravili bilo kakav dogovor da nastupite u širom frontu ili nastupate sami? Ne. Jer stvarno mislite da možete da pobedite Srpsku naprednu stranku ovih 5 opština, gdje naprednjaci imaju više od 65%? Pa ja mislim da ćete se zaprepastiti rezultatima. Mislim da ćete se začuditi. Mi smo u trenutku kada su bili najgori mogući uslovi. Mi smo u Mionici na tim izborima pre nekoliko godina imali situaciju da su naše kandidata za predsjednika opština prestreli njih šestorica i istukli ga na izborni dan. Ja sam lično prisustvovao na izbornom mestu gde su gospođi koja je bila na izbornom mestu kontrolor, doveli su i dete, nepoznati ljudi iz škole. Navodno su bili zabrinuti za njeno dete. Žena je počela da plače, izašla je napolje i rekla, zaista me ovo više ne zanima. U tim uslovima smo mi osvojili, čini mi se, 17%. Kada nismo uspeli da zadržimo ljude na biračkim mestima. Ja sam siguran i uveren da ovoga puta je referendum u tih 5 opština, pa ćemo vidjeti kako će proći Srpska napredna stranka koja uglavnom ide sa Socijalističkom partijom Srbije. Ako su toliko uvereni da će pobediti na tim izborima, pa zašto ne idu sami? Ako su toliko moćni, ako imaju te resurse kao što imaju i kao što jesu moćni s obzirom da zloupotrebljavaju vlast i opštine i novac građana, oni opet idu u koaliciju sa 11 stranaka. Pa kako da vam kažem, evo, tu smo, kandidovali smo se, nisu izrazile druge stranke želju da budu zajedno s nama u te 4 opštine, s obzirom da se u Preševu je jedna lista, s obzirom na 3-4% građana Srbije, ali ono što, pardon, građana srpske nacionalnosti, ali s obzirom da je stvar takva, ja ne bih volio da nam se ovo dogodi u Beogradu,
mi razgovaramo za Beograd, mi smo otvoreni apsolutno da kao najveća ili da ne kažem jedina opoziciona grupa u Skupštini grada Beograda, da zaista napravimo dogovor u kojem će biti svi. Ne možete danas jedinu opoziciju u Skupštini grada Beograda tretirati na taj način da pardon, imaju, tu su i odbornici Aleksandra Šapića, da i budu, kako vam kažem, na neki način za potkusurivanje u nekim dogovorima. Dakle, mi smo se izborili na prošlim izborima i izborit ćemo se na svakim sledećim, ali da bi ovaj režim otišao, mi moramo da ga pobedimo. Ne možemo da ga pobedimo na ulici. Možemo jedino da ga pobedimo na izborima. Niko vam neće pristati na vojni puč, niti će bilo koja zemlja u Evropi na neki način ohrabrivati takvu promenu vlasti. Da, ali ono što građani mahom komentarišu kako su se desile ove neke posljednje stvari, jeste da na taj način možda se stvara slika da Demokratska stranka daje legitimitet za jednu predigru svemu onome što sledi u Beogradu. Obzirom na to da se u Beogradu ne očekuju fer uslovi, kako ste i sami nešto pominjali na početku. Da. Jel vi imate takav utisak i da li ste vi čuli možda to, evo, kako vi razgovarate sa građanima? Dakle, evo, jednostavno. Nikada nisam bio na izvršnoj funkciji. Nikada. Bio sam u Skupštini grada Beograda u nekoliko mandata i saziva, kao i u Skupštini Srbije. Ja sam optuživan za to da sam kupovao avione JAT-a 96. godine, kada sam bio, čini mi se, šesti razred osnovne škole. Optuživan sam da sam učestvovao u najvećim korupcionaškim aferama, što sa jednim predsjednikom, drugim, trećim Demokratske stranke. To više, kako da vam kažem, je potpuno izlišno i sećati se tih gluposti. Ako svakodnevno pišu o meni lično, koji nikada nisam imao dodira, a zamislite šta pišu onima koji su časno i pošteno radili svoj posao, a bili su na izvršnoj funkciji. Dakle, ne možete govoriti da Demokratska, smešno je govoriti, da Demokratska stranka daje legitimitet Aleksandru Vučiću zato što je hrabra i želi da zaštiti interes birača. Dakle, niko od nas ne postoji da bi sutra došao na vlast. Mi samo želimo da reprezentujemo ono što naši birači i ono što nezadovoljni građani u ovom trenutku žele. To je dostojanstvo. Dakle, ukoliko jednog dana oni budu većina i ukoliko se u najveće mogu, a ja mislim da su i danas, samo nisu ohrabreni da izađu na izbore, onda će najbolji ljudi i najstručniji vršiti te neke uloge i funkcije u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. Dakle, hoću da vam kažem da je situacija takva da je jedini način da vi izađete na izbore, kao što smo to uradili 2000. godine. Mnoge strane sile 2000. godine, mnogi građani Srbije, mnoge stranke su govorile moramo da bojkotujemo izbore, ovi izbori neće uspeti. Čak je, ako se sećate, crnogorsko rukovodstvo koje je bilo na vlasti u tadašnjoj Jugoslaviji bojkotovalo te izbore jer su bili uvereni da će Slobodan Milošević opet da pokrade, da iskoristi državne resurse. Mi smo rekli na čelu sa Zoranom Đinđićem ne, mi ne želimo da se pomirimo sa tom situacijom, igraćemo po tim nefer uslovima i pobedit ćemo. I verujte mi da ćemo pobediti i ovoga puta u Beogradu. Ispravili ste me par puta kada ste rekli da ovo jesu zakonski izbori. E sada, znate i sami da nakon ostavki predsjednika u opštinama u ovim mestima nije prošlo 30 zakonskih dana. Jel to znate? Da. Pa kako su onda zakonski? Ne, kako vam kažem, dakle, postoji mogućnost da... Veštački proizvedeni izbor, jel se slažete sa mnom? Ne, negde su redovni, nemojte, redovni su negde, a negde su vanredni. Dobro. Dakle, postoje redovni i vanredni izbor. Dobro, ajmo pričati o vanredni. Evo, vanredni izbori, dakle, oni su raspisani na način koji su raspisani, često se to dešavalo i u Beogradu, kada je u pitanju, na primjer, opština Mladenovac, mi nismo... kasnili su izbori. Dakle, izbori su kasnili nekoliko meseci i nisu raspisivani i mnogo je duže trajala. To je kršenje procedure. To smo navikli. Opet vam kažem, ja posle ove emisije idem u Skupštinu gde će se opet kršiti procedura, poslovnik, na taj način i zakon i ustav i tako dalje. Ali hoću da vam kažem da su to sada stvari o kojima mi možemo da se složimo da, evo, u toj jednoj opštini onda nećemo da izađemo na izbore. Ali... Građani u toj opštini... Ali hoćete. Ne, tako je. Zato što građani u toj opštini očekuju od vas da ih zaštitite. Nemojte samo da tamo gde vam je lagodno, gde mislite da će biti dobar rezultat, tu učestvujemo, a tamo gde ne mislimo da će biti dobar rezultat, tu nećemo da učestvujemo. Znate šta? I to malo građana koje se ohrabrilo da izađe u tim opštinama izbore, morate da stanete iza njih. To je vaša dužnost, naša kao
političke organizacije koja je najstarija u Srbiji, najstarija, ne zato što je 89. potpisano pismo o namerama reosnivanja, nego smo postojali između dva rata kao Demokratska stranka. Stvarno, kako vam kažem, tradicija je takva da smo mi učestvovali u mnogim nelagodnim situacijama u političkom životu. Nakon Drugog svetskog rata u Avnojevskoj Jugoslaviji, Grol kao predsjednik Demokratske stranke je naravno ušao zato što poštujemo institucije. Da li je sve bilo po zakonu pravo i pravo? Naravno da nije. Ali hoću da vam kažem da smo mi na taj način prezentovali nekog koji je ipak ostao dosledan slobodi i demokratiji. Ima na kojoj telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i vašega gosta i molio ga da prokomentariše ako hoće presudu bivšem naprednjaku Saši Mirkoviću. Dok je bio u naprednoj stranci moglo je i ovako i onako. Kad je napustio zatvor. I da uporedi tu kaznu od godine dana sa kaznom sina Željka Mitrovića koji je pregazio na pješačkom prelazu djevojku i koji je dobio godinu dana kućnog nošanja na nogice. Pijan bio, brzo vozio na pješačkom prelazu. Da li vi to smijete postaviti pitanje u Skupštini? Tim se pitanjem niko ne bavi. Hvala što ste se javili, gospodin Božić. Pa evo, građani upravo to vide. Dakle, kada je bio funkcioner Srpske napredne stranke, vodio je grad Zaječar na način na koji ja mislim da ne treba da se vodi, odmah da kažem. Čim je pokazao nelojalnost predsjedniku Srpske napredne stranke, završio u zatvoru, odnosno osuđen je na godinu dana. Ukoliko je Saša Mirković zbog tih, čini mi se, nisam pratio suđenje novogodišnjih paketića, dobio godinu dana zatvora, pa koliko miliona godina zatvora treba da dobije Vučićevo okruženje? Dakle, to je jednostavno pitanje. Ili on lično, on sam. Dakle, zbog svega ovoga, ako se malo čas ste rekli, negdje prekršila procedura, pa i za to treba da se snose sankcije. Za nesavjesno trošenje novca, a to je budžet Republike Srbije, kako vam kažem, vi opljačkate nekog čoveka i onda sa tim novcem kupujete sebi i povećavate svoju imovinu. Dakle, to je nemoguće. I za to, to su, kako da vam kažem, potpune besmislice. Način na koji one vode zemlju, znači nema prava, nema pravde, sve je apsolutno izvitopereno. Imate situaciju danas da je presuda žandarmima koji su učestvovali na Paradi ponosa kada su prebijeni brat gradonačelnika i brat tadašnjeg premijera, sadašnjeg predsjednika. Dakle, neko ko je čuvao red je napadnut. Oni su se naravno ne samo branili, nego su i zavodili red. To je njihova dužnost. A pritom su im neovlašćeno koristili vojnu bezbednost, odnosno službu bezbednosti koja je bila u pratnji i neke specijalice iz Vojske Republike Srbije. I onda oni nisu osuđeni zato što zloupotrebljavaju na taj način institucije, a jesu policajci koji su vršili red. Jedan je čak napadnut, ne znam, nekoga je pljunuo u lice, svašta se tu dešavalo. Hoću da vam kažem da u takvoj Srbiji je svima jasno da nečiji sin koji je napravio to što je napravio ne može da bude u kućnom pritvoru ukoliko se zaista poštuju neka... Mislim da na njihovu žalost, a na našu sreću, neće ovo njima trajati dugo i ničija nije govorila do zore. I ono čega su oni svesni, a zato postaju sve agresivniji, zato što znaju kada se vlast bude promenila da će se napraviti revizija svih postupaka, da će se napraviti revizija svih sumnjivih presuda, da će mnogi odgovarati i da će mnogi od njih završiti iza rešetaka. Da, gospodine Božoviću, da li znate da se u gradu već samo za 2 mjeseca priča o tome da pravi Demokratska stranka ovakve postupke zato što vam je Vučić obećao mesto u vladi? Ne. Ne znate. Evo ja vam kažem, obzirom na to da razgovaram sa građanima, i oni se javljaju u ovu emisiju, javljaju se i posle emisije, šalju pisma, komentarišu naše sagovornike i tako dalje. Ja moram da vas pitam, Pitajte me slobodno. Pa pitala sam, sad mi vi odgovorite. Dakle, preko 120 mojih kolega je uhapšeno. 120. Dobro.
Vuk Jeremić je dobio, na primjer, pošto ste me pitali, jer je to vjerojatno njega vrlo lično zabolelo, neka moja jučerašnja... Ne, ja sam pročitala u novinama. Vuk Jeremić je, na primjer, bio neko koji je dobio podršku Aleksandra Vučića za kandidaturu za predsjedavajući Generalne skupštine. Pa ne možete da kažete onda da Demokratska stranka... Mislim, ja ne kažem da Vuk Jeremić ima bilo kakve odnose sa Vučićem. A imate li vi? Ja sam vas pitala za vas. Pa evo, ja vam kažem, zaista mislite da bi 120 ljudi iz Demokratske stranke koji su mimo zakona, mimo bilo kakvih činjenica, uhapšeni, progonjeni, bili mesecima u zatvoru. Pa li vi znate što da se mom nekadašnjem, sad je predsjednik odbora Demokratske stranke u Surčinu, on je srušio nelegalne objekte čuvenog Čumeta iz Surčina. Nelegalne njegove objekte. I zbog toga je završio 4 mjeseca u pritvoru. Pa li vi mislite da bi neko tom čovjeku mogao da izađe na oči? Sa bilo kakvim predlogom, pa ako ste čitali novine, nismo mi ti koji su predlagali koncentracione vlade u posljednjih nekoliko meseci, nego naši doskorašnji koalicioni partneri. Dakle, kako da vam kažem, svi su na neki način sarađivali sa Aleksandrom Vučićem, osim Demokratske stranke, i baš je Demokratska stranka optužena da na neki način kao neko nam čini neke ustupke. Ja ne znam koji su to ustupci, ja vas sada da pitam, recite mi jedan ustupak koji je Aleksandar Vučić učinio. To što je moj prijatelj Dejan Čokić zbog nekog posla iz 90. godina završio mjesec dana u pritvoru. To što je su jurili moje vrlo bliske prijatelje koji su, kako vam kažem, to je za mene veoma lično. Dakle, to su ljudi koji su stvarali Demokratsku stranku, pravili odlične rezultate. Ljudi sa kojima smo radili u gradu Beogradu. Hajde ne idemo previše daleko. Da vidimo ko nam se javlja, pa da nastavimo dalje. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pozdrav za vas i za gospodina Bašu. Ja bih samo postavila 2 pitanja da komentariše. Ajmo kratko. Prvo pitanje je kratko. Zagrebački advent, novogodišnja rasveta je godinama najbolja u Evropi i košta duplo jeftinije nego beogradska, a u nju su uračunati svi troškovi demontaže i tako dalje. Beogradska je duplo skuplja, a nisu uračunati troškovi demontaže i tako dalje. I drugo pitanje, da prokomentariše narodne kuhinje firme Lido, koji je vlasnik brat Tike Arsića, a znamo da je Tika Arsić rođeni brat da je Tika Arsić u stvari savjetnik Aleksandra Vučića, a firma Lido je 2012. godine oduzeti taj posao, odnosno dati vojsci, jer je preko 4 miliona evra proneverila i krala je na obrocima najsiromašnijih. I sada je ponovo dolaskom Aleksandra Vučića na vlast, ponovo to vraćaju na firmi Lido. Da prokomentariše samo te dve stvari. Hvala što ste se javili. Dakle, evo, to je još jedna korupcionaška afera. Samo da vam kažem jednu stvar. Dakle, problem sa narodnim kuhinjama su rešili Dragan Šutanovac i Dragan Đilas. U trenutku kada je Demokratska stranka vršila tu vlast. A sada čini se imate nešto protiv Dragana Đilasa? Kako? Sada čini se imate nešto protiv Dragana Đilasa? Ne, apsolutno ne. Ne. Kako da imamo nešto? On je bio predsjednik Demokratske stranke. Bio. Prošlo vreme. Pa dobro, mislim, to se menja u Demokratskoj stranci često. Buran je politički život unutar Demokratske stranke. Oni su to rešili iz prostog razloga što je baš bila ista slična situacija. Nismo mogli da utvrdimo dok, eto, lično mogu da ne budem skroman, sam učestvovao u akciji da izbrojimo koliko ima ulazaka u narodne kuhinje, a koliko se izdaje obroka. I nije se poklapalo, gospođe, potpuno u pravu, ni tada. Čini mi se da je ista firma bila nosilac posla. Dogovorili su je ministar vojni, je bio Dragan Šutanovac, oni su vojnu kuhinju koja je ogromna i koja ima kapacitete da proizvodi toliku količinu hrane, su stavili u funkciju. Em je vojska na neki način nešto minimalno zarađivala, ali je u najvećoj mogućoj meri izašla u susret Beograđanima i Beogradu i narodne kuhinje su bile i čiste i uredne i hrana je bila zaista u najboljem mogućem redu. Nije se dešavalo kao što su funkcioneri Srpske napredne stranke sa Zvezdare učestvovali u nekim na nekim tenderima, u nekim školama gde su se trovali bili đaci lošom hranom samo da bi marža bila velika i davali bajatu hranu đacima samo da bi uštedeli i na taj način zarađivali novac. Još je bilo jedno pitanje. Osvetljenje. Dakle, milijardu dinara, sad
evo možemo možda malo i na budžet, ali milijardu dinara je dato u posljednje 4 godine na proslavu nove godine. Dakle, na rasvetu, na plaćanje pevača, pevačica i tako dalje. Milijardu dinara. U situaciji kada u Beogradu imate ljude koji nemaju da plate svoje račune, teraju ljude, ako ste videli u posljednjih godinu, dve dana, iz svojih domova, sudski izvršitelji, zato što ne mogu da pokriju, na primjer, infostan, ne mogu da plate neku minimalnu rentu. I dakle, vi toliki novac dajete kome? Kome? Svojim prijateljima koji su vas podržali u kampanji. Pa znate šta, to je zaista jedan ogroman bezobrazluk. Vi ne možete da firma Keep Light, koja dobija posao u Beogradu, a to o čemu smo govorili kao Demokratska stranka godinama unazad, ne samo ove godine, dobija tender, je namešten samo za tu firmu i samo ta firma može da dobije tender. Pa znate šta? Od milijardu dinara, pa oni su zaradili pola milijarde u posljednje 4 godine. Dakle, to je vaš novac, to je novac ljudi koji rade ovde kod vas u studiju. Dakle, nije fair da Srpska napredna stranka i taj neki njihov biznis kružok bude sve bogatiji i bogatiji iz godine u godinu, a da svi građani budu sve siromašniji i siromašniji iz godine u godinu. Dakle, gospodine Božoviću, da li mislite da, kada govorimo o beogradskim izborima, da je opozicija nikada bliže da se promeni vlast u Beogradu? Da konačno neko, je li tako? Siguran sam u to. Da, pa zašto se onda ne ujedinite svi zajedno i ne pokušate da upravo... Tako je. Evo, i klimaju glavom kod vas u studiju i kaže, pa hoće. Pa evo, hoćemo. Hoćete. Hoću da vam kažem da, pričali smo o tome, verujte mi da je i meni, mislim, ja sam građanin, nisam samo predstavnik, jesam, ali i meni, kao i vama, kad onako uhvatim negde 2 sata sa svojom porodicom, pa čitam novine, pa i ja ponekada, verujte mi, imate konfuziju, jel? Pa ne, nego mi je preko glave, apsolutno, svih sujeta, svih nekih nedorečenih stvari. Trudimo se kao Demokratska stranka da zaista pošaljemo poruku svima. Vi znate da smo mi nesebični bili i na predsjedničkim izborima. Vi ste na kraju tražili od nas da kandidujemo Sašu Jankovića za predsjednika Srbije i mi smo odustali od svog kandidata i kandidovali njega. Dakle, mi smo u godinama i decenijama iza nas pokazali da to nama nije problem. Ovoga puta smatramo da imamo kvalitetan tim, s obzirom, ako se slažete, ipak je Demokratska stranka obeležila najsvetlije godine Beograda u posljednjih 25 godina. I onda, ako pogledate i pokojnog Nenada Bogdanovića i Dragana Đilasa i sve ljude koji su ispred Demokratske stranke bili u njihovim timovima, mnogim koji su bili sekretari, članovi veća i tako dalje, to su predsjednici opština, to je strašno važno, koji su obeležili svoje opštine, mnogo toga uradili, ipak Demokratska stranka je ostavila najveći pečat u Beogradu. S obzirom da na to mi zaista smatramo da je upravo i uloga Demokratske stranke da okupi opoziciju u Beogradu i da zajedno, naravno, sa svima koji se budu pridružili, učestvujemo, a ne bojkotujemo te izbore, nego učestvujemo tim izborima i pobedimo Aleksandra Vučića. Zar nije nekako bilo logično da ste svi zajednički bojkotovali te izbore i naterali vlast da makar malo preispitate svoje metode? Pa zar nije to nekako logičnije? Znate šta, sutra će doći neko na ideju i reći će, pa hajde, jel vi mislite? Pa nije to moja ideja. Ne, neko pričam za učesnike u političkom životu. Dakle, neko će reći, pa eto, isključuju vam mikrofon u Skupštini, pa izađite iz Skupštine. Pa to hoće Aleksandar Vučić. On jedinu još instituciju u Srbiji koja se zove Narodna Skupština želi da ugasi. Tako što ćemo mi da izađemo i on će onda sa radikalima i svojom nekom tamo opozicijom da nastavi da vlada. Hoću da vam kažem da situacija je takva da dogod postoji jedan u Skupštini koji će se suprotstaviti tom režimu, on mora da ostane tamo. Dogod postoji jedan čovek kome smo ugrožena prava, mi moramo da se ujedinimo svi i da stanemo iza njega. Mi ne smemo da bojkotujemo izbore, jer to građani ne očekuju od nas. Pa jel vi zaista mislite da je između dva rata fašizam i nacizam da su mogli da se pobede tako što su se svi okolo usaglasili da su oni mnogo jaki i da s njima ne vredi ratovati? Pa ne možete tako. Oni su bili nadmoćniji stostruko. Stostruko su bili nadmoćniji i vojno i ekonomski i tako dalje. Ali ih je onda ujedinjena Evropa pobedila. Mnogo slabija u tom momentu. Ali smo ih pobedili tada neke generacije. Ja se svrstavam na tu pobedničku stranu.
zajedno sa članovima moje porodice, ali hoću da vam kažem da je Srbija ima da se ponosi time. Srbija je tada bila razorena ratom, devastirana, ma se nije predala. Dobro, ali mnogo bi vas više bilo da ste se ujedinili u bojkotu nego što ste sami otišli da podržite. Ne, mi ćemo se ujediniti u pobedi, ali nećemo u bojkotu, verujte mi. Zaista verujete da ćete pobediti Srpsku naprednu stranku u ovih pet opština? Naravno da verujem. I u pet opština i u Beogradu sledeće godine. Vola bih da mi dođete u goste, gospodine Božoviću, nakon izbora. Obećajte mi. Tako, obećavam, ali samo da vam kažem jednu stvar. Ono što vam sada sigurno obećavam, ne kakav će biti rezultat, ono što mogu da vam obećam jeste da ćemo dati sve od sebe da tako bude. Dobro. Ima neko telefonske veze. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, ko je sa nama? Poštovanje i vama i vašem uvaženom gostu. Poštovanje. Ja bi, odmah da se predstavim, da ne idemo ništa okolo, direktno ja sam pristalica Dveri, znate. Ja sam za njih glasao, sviđa mi se njihov program. A gospodine Božoviću, vrlo cenim, on je vrlo inteligentan, školovan, pametan, imam pravo to da kažem, već sam i 80 godina, imam neko iskustvo. Žao mi je što nije u Dverima, eto, mogu da vam kažem. A hteo bih da pitam, gospodine Božoviću, ima dva pitanja, kratko evo. Ajde, kratko. Prvo, po čemu se razlikuje spoljna politika demokrata u odnosu na Dveri, ne na Dveri, na ESE, na naprednu stranku? I drugo pitanje, ko je pitao ovaj narod, da li mi hoćemo u tu Evropsku uniju? Sve stranke osim Dveri u parlamentu nas vuku u Evropsku uniju, a mnogi hoće i u NATO pakt. Pa ko je nas pitao za to? Molim vas, jednog dana će da kaže, reći će, pa to će pred ulazak da bude referendum. Ali ako ne prođe referendum, ko će odgovarati za ove troškove koje ove sve stranke naprave u ovoj zemlji za te pregovore u Evropskoj uniji? Hvala što ste se javili. Hvala lepo. Da, nisam u Dverima zato što ne delim taj sistem vrednosti, ali su Dveri, DSS, Dosta je bilo, SDS, koji je još tu bio, Liga, LDP, oni su u parlamentu zbog Demokratske stranke koja je 2016. odbranila njihove birače, ne te partije, nego njihove birače. Bez obzira na sukobljenja mišljenja i na sve ono što ne delimo s mnogima od njih. Ono što je važno kada je u pitanju ta stvar gde neko spinuje pa kaže kao evo sada demokrate se zalažu kao i SNS za istu spoljnu politiku. Dakle, politika puta ka Evropskoj uniji je politika Demokratske stranke, ne Srpske napredne stranke. Dakle, moguće je da oni žele da dele, to je ona bila priča da li su nam ukrali politiku ili nisu ukrali. Nisu. Zato što su samo deklarativno na putu za Evropsku uniju. Mi smo zaista voljni da učestvujemo u tome da Srbija se zaista priključi. Mislimo da je to naš strateški cilj, interes. Zašto oni nisu i zašto oni lažiraju tu politiku? Iz prostog razloga što nema vladavine prava u Srbiji. To je osnova da budete bilo gde, u bilo kom razvijenom prosperitetnom društvu je da imate vladavinu prava. Ne možete da imate vladavinu prava ako vam se drzne neki funkcioner stranke da vam nešto kaže, vi ga ostudite na godinu dana zbog novogodišnjih paketića, a onda u budžetu Srbije predložite 87% povećanje budžetske rezerve kako predsjednica vlade i Srpska napredna stranka jednim potpisom, hemijskom olovkom i parčetom papira određuje kome će taj novac da završi u džepu. Dakle, to nije vladavina prava. I onda Srpska napredna stranka se zapravo ne zalaže da Srbija ide u Evropsku uniju. Poštujem ljude koji smatraju da to nije dobro. Dakle, ja uvažavam suprotno mišljenje, iako se ne slažem s njim. Uvažavam zato što pravo da vam kažem i razumem čak, zato što je vrlo, vrlo tiha Evropska unija bila kada je u pitanju nepostojanje vladavine prava, sloboda, medijskih sloboda. Vaše kolege su bile, izvinite, davljene, tučene, a onda ih je neko nagrađivao zbog toga. Dakle, hoću da vam kažem da to nije način na koji i Evropska unija također treba da se odnosi prema Srbiji, ali dobro, Bože moj, mislim da je ipak važnije da budemo tamo s obzirom na to da je ipak tamo neka sigurnost. Naši građani, znate kako, kada, to sam baš sa Boškom Obradovićem imao jednu tribinu na Fakultetu političkih nauka i onda je isto govorio kao naravno
neko ko propagira te vrednosti, da je Evropska unija zlo, da ne trebamo ići u Evropsku uniju, majka Rusija, majka ova, majka ona i tako dalje. Pa da sam, dakle, postavio sam jedno logično pitanje. Od svih ljudi, eto i vaših nekih prijatelja i okruženja, koliko je njih otišlo u zemlje Evropske unije, a koliko njih, na primjer, u Rusiju? Dakle, o tome se radi. Tamo ipak negde uređeni, bolji život i mnogo je više prilike i šansi da se dođe do toga. A možda je to zato što je život u Srbiji potpuno neuređen, pa imamo nešto malo novca da odemo pre u jednu Nemačku, nego da odemo u Moskvu. Dobro, to se zavisi da li, ako mislite da više ljudi odlazi iz zemlje zbog turizma, a manje zbog toga što beže iz zemlje, ja mislim da je obrnuta situacija. Aha, vi ste pričali o ljudima koji beže odavde, zato što ovde zaista više ne mogu da dođu do posla ako nisu članovi Srpske napredne stranke. To je, dakle, potpuno više svima jasno. Dakle, ne možete da ako završite fakultet fair, ako ne kupujete diplomu, ako ne doktorirate kako su doktorirali današnji funkcioneri SNS-a, onda jednostavno vi nemate šta da tražite u Srbiji. Ako pošteno sve to uradite i onda vam neko dođe na kraju i traži ajde učlani se ti u partiju, to zaista ljude vređa. I ne znam da li ste svesni da to komunistička partija Jugoslavije nije radila nakon drugog svjetskog rata. Nije bilo toliko stranačkog zapošljavanja. Bilo je jako mali broj članova partije i nije se tražila partijska knjižica da bi dobili posao. Dakle, mogli ste da radite, otvarala su se radna mesta. Dakle, to danas nije moguće. Mi smo u 21. veku. 50 ili 60 godina nakon takve situacije. I mislim da je iz tog razloga veoma važno da učestvujemo na izborima, da budimo građanima želju za demokratijom, za slobodom. Imate ljude koji kažu, ma ne, ali zar nije malo kontradiktorno da jedna demokratska stranka učestvuje na nedemokratskim izborima? To što smo mi demokratska stranka, to znači da se mi borimo za demokratiju. To što je demokratija ugrožena, nama ne daje za pravo da ne učestvujemo na izborima. Pa kako se borite za demokratiju? Učestvovanje u nečemu što nije demokratski je davanje legitimiteta, pa nemojte, molim vas. Ali s kojim ciljem? Ne s ciljem da bi mi dali legitimitet nedemokratskom procesu, nego s ciljem da bi promenili nedemokratski režim i nedemokratsko okruženje koje postoji danas u Srbiji. Dakle, mi želimo da promenimo sistem. Sa tim ciljem mi ulazimo u mnogo gore trke smo mi ulazili, da budem potpuno iskren. Dobro, ali nije isto ono vreme i ovo sada vreme? Ne kotira se prosto demokratska stranka isto? Evo, ja vam kažem... Onda i sada, budimo realni. Evo, samo da vam kažem jednu stvar. Naravno da je tako, to je iz prostog razloga što su mediji zatvoreni pa ne možete ništa da kaže. To što moje prijatelje, koji su bili najbolji predsjednici opština u Beogradu, tretiraju da su kriminalci i lopovi, a da nemaju ni jednu mrlju u svojoj karijeri. Dakle, hoću da vam kažem, pa zamislite dokle se svela situacija kada Čume pravi kampanju protiv Vojice Janoševića, bivšeg predsjednika opštine Surčin, Vojica lopov. Pa je li ima veće, kako da vam kažem, besmislice i ironije na ovom svetu nego te? Dakle, on nosi majicu, razumete? E, takva je danas Srbija. Dakle, ne možemo da se pomirimo s tim. Odbranit ćemo i Vojicu Janoševića i demokratsku stranku i ljude koji se bore za demokratiju i za slobodu, građane koji zaista žele da žive u jednoj uređenoj, pristojnoj Srbiji, a ne ovakvoj Srbiji Aleksandra Vučića. Da, kada ste govorili o nekim potezima Srpske napredne stranke, rekli ste nije mi jasno zašto oni nisu, pa sad ste naveli dalje, uradili neke stvari. Sad meni malo nije jasno zašto se jedino demokratska stranka od čitave opozicije, nemojte pogrešno da me shvatite, opet vam naglašavam, razgovarala sam sa građanima, pa eto i oni imaju pravo da postave ovo pitanje na neki način kroz mene. Zašto ste jedini uklevali da potpišete zajednički zahtev u punoj posmatračkoj misiji OEBS-a, što je inicirala Narodna stranka? Zato što imamo višedecenijsko parlamentarno iskustvo. Dobro. Nikada OEBS neće doći na lokalne izbore i poslati neku svoju misiju. Oni se bave pre svega izborima na republičkom nivou. A mi smo to potpisali da mi vi sada ne bi rekli zašto to niste potpisali. I onda će poslati u najboljem slučaju na tri biračka mesta od 1183 koliko ih ima u Beogradu i na ta tri će da bude sve u redu i onda kada vam oni budu rekli izbori su fair i pošteni, šta ćete da radite? A dobro, zaniste tom istom logikom mogli da bojkotujete, eto, da vam drugi ne bi rekli zašto je jedini niste bojkotovali? Zato što ne, pa zato što, kako vam kažem, to je nefer prema građanima. Dobro, jesu dve različite stvari, pa i ovo je nefer prema građanima. Jeste, nefer prema građanima i mi imamo
od 1183 biračka mesta u Beogradu, na primjer, mi imamo puta 3 na svakom kontrolore. Dakle, mi imamo negde blizu 4000 zapravo kontrolora koji će kontrolisati sva ta biračka mesta. Kakav OEBS? Jel vi mislite da je nama OEBS pomogao 2000. godine? Pa da Demokratska stranka nije imala kontrolu izbora i da nismo se dobro mi organizovali, pa niko, pa neće glasati OEBS za vas. Neće OEBS da pobedi umjesto nas na izborima. Mi hoćemo, potpisali smo, sve u redu. Ali moramo mi, vi i ja to moramo da uradimo. Ne može to da uradi neko sa strane, a da mi skrštenih ruku sedimo i da kažemo joj, što bi bilo dobro da mu sad stranci Aleksandru Vučiću otkažu podršku, ali svi stranci, pa da nema niko da ga više podrži, pa da ga onda da mu uvedu sankcije, pa da ga muče, pa da ga dave, pa ne, kako da vam kažem, to se neće desiti. To moramo mi da uradimo. Znači, mi moramo da budemo spremni da se mi odreknemo takođe svog privatnog života i da zajedno s građanima da im ulijemo nadu i veru da su promjene moguće. Ništa se neće desiti preko noći i tako što će Vučić se probuditi jednog jutra i reći joj, ja danas evo više ne želim da budem u vlasti. Pa neće. Dobro, šta će se dogoditi sa građanima ukoliko Srpska napredna stranka u ovih 5 opština odnese ubedljivu pobedu i dokaže time da je, pošto je vrlo ciljano u ovih 5 opština su organizovani izbori, i time dokaže da je toliko nadmoćnija nad opozicijom. Šta se onda dešava sa građanima? Da li se tada uliva na neki način neka vrsta straha i upravo ono što sam malo čas pomenula, jedna predigra za beogradske izbore da se narod zaplaši? Ima neko ko njima vodi račune i ko neće bežati sa bojnog polja samo zato što mu nisu neki veliki izgledi da pobedi. Dakle, neko postoji ko će stati iza njih. I oni će sasvim sigurno biti mirni zato što će mu uvijek biti tu za njih. Jesu li sada mirni pred izbore? Tu je Demokratska stranka, da, jesu. Da. Dobro, što očekujete od beogradskih izbora? Očekujem stvarno pobedu. Pobedu? Zato što ne verujem da ja se iskreno vam kažem, bojim abstinencije ukoliko bojkot bude taj koji će i ta uopšte tema dobiti nekog maha, ali zaista smatram, dakle, oko 30-32% ima Srpska napredna stranka uz sve pretnje kupovine, zapošljavanja, zloupotrebe, pretnje, imaju 32%. A ste videli jučerašnje istraživanje gde vi imate 5? Pet ili šest. Dobro, šest. Pet ili šest ima Socijalistička partija Srbije, znači oni zajedno ne mogu da imaju ni 38%. Dobro. Dakle, opozicija ima većinu. Da li ćemo sada napraviti dogovor da idemo u toj jednoj koloni? Ja bih voleo, zato što bi to bila ubedljiva pobjeda. Da li ćemo reći šta je pametnije? Možda da idemo u nekoliko redova. To sad zavisi od razgovora koji će dovesti do toga. Ali nikako to neće moći da se naravno uradi bez Demokratske stranke. Mnogo je pretenciozno od nekog ko je nastao pre mesec dana. Mislim na Narodnu stranku? Ne, mislim na sve, koji će nastati u narednih mjesec dana. Dobro, rekli ste prethodnih. Pa i prethodnih i narednih mjesec dana, koji će, kako vam kažem, u narednih, eto, do tih izbora beogradskih u naredna 3 mjeseca, biti toliko nerazuman i pomisliti, joj, Demokratska stranka nama smeta. Kako da vam kažem, to je potpuno očekivano od strane nekih, ali tako i prolaze. Dobro, gospodine Božoviću, vi imate istraživanje, ako ste dobro pogledali stvari, imate istraživanje gde 16% ima neka koalicija bez Demokratske stranke. Podsjetit ću vas da je sa Demokratskom strankom 25 bilo na predsjedničkim izborima, bez mnogih aktera u toj koaliciji. Dakle, umjesto da imamo 30% ili 35, danas je 16. Samo zbog takvog ponašanja. Sujeta, nadgornjavanja i tako dalje. Dakle, mi zaista nećemo učestvovati u tim sujetama. Nećemo učestvovati u nadgornjavanju. Nema sujete od Demokratske stranke? Apsolutno ne. Nema? Nema. Mi želimo da napravimo dogovor za Beograd, želimo da okupimo opoziciju u Beogradu i da zaista pobedimo. To je nama cilj. A možda je to ključno pitanje. Ko želi da je okupi? Možda se tu stvara najveći problem. Ko je okuplja? Kako da vam kažem, Demokratska stranka želi da je okupi. Ako neko ne želi Demokratsku stranku, to znači da ne želi jedinstvenu opoziciju. Ja sad ne mogu da vam kažem da pričam u njihovo ime. Nije, takođe. Ja sam bio sa Božom Prelevićem u jednoj emisiji. On je doskoro bio i predsednik gradskog odbora Pokreta slobodnih građana u Beogradu. Mi smo u toj emisiji na N1 televiziji rekli da ćemo ići zajedno. Ja ne znam šta se dogodilo od tada do danas.
Mislim, ne krivim ni njega, ali hoću da vam kažem da pitali ste me zašto se ne ujedini. Pa eto, ja ne znam da vam odgovorim na to pitanje zato što nije do nas. Verujte mi, pitajte sve ostale. Dakle, jednostavno, mi želimo da pobedimo na izborima, učestvujemo na izborima, želimo da pobedimo na tim izborima. Mi ne učestvujemo da bi sada nešto, ne znam, želimo da sačuvamo dostojanstvo građana koje je ugroženo. Ukradena je budućnost njima. Ukrali su im plate, ukrali su im penzije, hoće i glasove da im ukradu. Mi to ne damo. I mi zaista želimo da se napravi jedan kvalitetan dogovor, da se svi jaki akteri okupe i da zaista, kako vam kažem, na tim izborima ispunimo očekivanja onih ljudi koji to zaista više ne mogu da gledaju. Pa vi i ja to ne možemo da gledamo. Zamislite ljude kojima su sve uzeli. Sve su im uzeli. Unuci su im otišli u inostranstvo, pobegli. Ne turistički, nego da žive. Njima uzeli penziju. Otpustili im sinove i čerke. Katastrofa. Penzioner danas u Srbiji ne može da vozi kola. Zato što nema za gorivo, nema da ga servisira, nema da registruje automobil. I mi sada se ovde kao nešto... Hoću da vam kažem da je jako loša će biti situacija ukoliko to takvo stanje bude potrajalo. Dakle, mi želimo, evo sada koristim priliku, pozivamo opoziciju da se zajedno dogovorimo i da uz Demokratsku stranku zaista napravimo jednu kvalitetnu listu. Mi znamo da vodimo Beograd, mi smo ga vodili skoro u tri mandata. Je li Dragan Đilas sada dobro rešenje za gradonačelnika? Dragan Đilas mora da, on je uvek dobro rešenje za gradonačelnika, to odmah da budem, zato što je bio odličan gradonačelnik. Ali on mora da prvo kaže da li će se kandidovati ili se neće kandidovati, da li želi ili ne želi, ne možemo vi i ja, sad dobar je i ne znam ko, ali moramo da jednostavno sednemo, tako je, dakle, moramo da sednemo i da razgovaramo o tome kako i na koji način će se napraviti ta lista. Takođe, da isto tako znate, mi imamo i pet kandidata za gradonačelnika koje ćemo, čim se budu raspisali izbori, promovisati u javnosti. Mislim, promovisati. Dakle, organi stranački će doneti odluku ko je taj koji bi bio najbolje moguće rešenje, ukoliko se ne napravi dogovor. Ali nama je strašno važno da sve što imamo ponudimo, stavimo na sto, da svako stavi na sto sve što ima i onda kažemo, znate šta ljudi, ajde da vidimo ko je najbolje rešenje za gradonačelnika, ko za predsednika Skupštine grada, što je takođe važno, ko za menadžera, ko za zamenika, ko za ovo, ko za ono, da jednostavno napravimo listu ljudi za koje se glasa, da to budu stručni ljudi, eksperti sa iskustvom u gradskoj upravi, bez mrlje u karijeri, da stavim i da kažemo ljudi, ovo su oni koji će vas prezentovati, oni koji će pobediti Aleksandra Vučića. Oni nemaju te ljude, oni nemaju kandidata, hajde da mi onda požurimo i pre njih sve to sastavimo. Ja sam siguran u tom slučaju u pobedu. I verujte mi da Demokratska stranka ništa neće uraditi da ne dođe do toga. Naprotiv, uradit ćemo sve da dođe do toga. Ako pogledate moje lične izjave u poslednjih nekoliko meseci, predsednika Demokratske stranke i tako dalje, želimo dogovor. Ne znamo, mi uopšte ne shvatamo u čemu je problem. Dogovor u okviru opozicije. Molim vas, budite jasni, jer građanima malo... Naravno, na to mislim. Nisu jasni, dobro, nemojte da vičete, sve u redu, da. Hvala što ste... Moram kada insinuirate. Ne insinuiram, samo pitam. To je moj posao. Hvala mnogo što ste izdvojili vreme za našu emisiju. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta sledi kratka pauza, pa nastavljamo dalje. Zapravo idu vesti, pa nastavljamo dalje.